čuvar mreže fudbalskog kluba Spartak Nikola Mirković ispričao nam je svoju sportsku priču. Dobro, pre svega da vam se zahvalim na pozivu i jako mi je drago što sam danas vaš gost. Dobro, sigurno da je bilo pet sezona, peta sezona je u toku koju sam ja u Spartaku. Sigurno da svaka sezona ima neku svoju priču. I lep početak i lep kraj. Pet sezona je iza mene. Bilo je stvarno i uspona i padova, bilo je, eto, kod njega što smo na polu sezonu imali 25 bodova. Jedna lepa priča je tada bila. Mislim da iz godine u godinu rastemo kao klub i da iz godine u godinu postajemo sve bolji i bolji, što naravno rezultati mogu to i dokazati. Kako bi opisao tvoj sportski fudbalski put, kako je sve počelo? Moj sportski put bilo je, što se kaže, dosta turbulencija. Počeo sam svoje prve korake u Smederevu, svom rodnom gradu. Zatim sam prešao, kada sam bio sedmi razred, prešao sam u Partizan. Proveo sam jednu lepu godinu u Partizanu, zatim sam otišao u OFK Beograd. Tu sam se malo duže zadržao, tu sam proveo jednih pet divnih godina, gde sam prošao sve generacije OFK Beograda, ušao u prvi tim sa 17 godina. Bio sam na klupi jednom velikom golmanu, velikom čoveku, Radi Šiliću. Radio sam, bilo mi je čast da radim i sa Ljuko Petrovićem, gde mi je bio šef struke. Tako da, to su bili jednih predivnih pet godina u mojej karijeri. Zatim sam otišao Napredak iz Kruševca, gde sam branio šest meseci u Napretku iz Kruševca. Bio sam stadarni prvotimac. Bilo je jako lepo, jedno lepo iskustvo, ipak s 18 godina braniti u to vreme. Superligu je stvarno jedno veliko zadovoljstvo i čast, gde mi je tada u to vreme bio šef struke Nenad Cakić. Svi znamo ko je Nenad Cakić, ne treba puno trošiti reči o njemu. Zatim sam otišao, pola godine bio u Mladom Radniku iz Požarevca. Odranio tamo pola godine i onda sam došao u Spartak i u Spartaku sam se zadržao šest meseci. Zatim sam otišao na pozemicu Zvijezde iz Gradašca u Bosni i Hercegovini. Prvo sam otišao na pozemicu, zatim posle te pozemice bio sam najbolji golman lige tamo. Oni su želeli da otkupe moj ugovor. Otkupili su moj ugovor do Spartaka. Proveo sam godinu i po dana u Bosni i Hercegovini, tačnije u Zvijezdi iz Gradašca, jedne godine i po dana divne sezone. I posle toga je Spartak želeo da me vrati. Vratio sam se, hvala Bogu, počeo da branim i od dan danas je tako. Evo, dolazak u Suboticu, koliko je uticao na tebe da postaneš možda i bolji čovek? Pa jeste, Subotica je jedan divan grad. Divan, miran grad, okružen jako dobrim i kulturnim ljudima koji su 20 časa dnevno spremni da ti pomognu, da ti izađu u susret, da se osjećaš kao da si kod svoje kuće, što bi se rekao, kao da sam u Smederevu, tako da jako mi je lepo u Subotici. Da li se rado sećaš i da li rado pričaš sa tvojim prijateljima kada si prvi put otišao na teren i možda koja je to prva utakmica koja je za tebe bila najvažnija? Pa jest, uvek tako kad
eto, na primjer, sa mojom devojkom kad pričamo tako u prvim koracima, pita me kako je krenulo, šta, pošto ona mene prati svoj, eto, mogu reći, život. Lepo je, stvarno, lepo je setiti se svojih prvih dana, kad si prvi put krenuo na teren, kad si prvi put debito u Superligi. Mislim, su stvarno jedni divni momenti. Ja sam, na primjer, debito na stadionu Partizana. To mi je bila jedno lepo iskustvo, sa 18 godina debitovati na stadionu Partizana. Nažalost, mi smo izgubili smo 1-2, ali dobro, mislim da je to stvarno divno iskustvo, divni početci. Što se tiče Spartaka, prva utakmica, koliko je to uticalo da posle sve krene svojim tokom? Pa jeste, prva utakmica u Spartaku je stvarno bila divna utakmica. Lepo iskustvo za mene. Momci su me tad lepo i primili i podigli. Mislim da je to stvarno, opet kažem, da u Spartaku ima jako dobrih ljudi i uvek ti pomažu da se osjećaš prijatno, ugodno, nikada ne kao stranac i svaka čast na tome. Samo mogu reći hvale. Evo, svaka generacija je imala neki drugačiji rezultat iz godine u godinu. Spartak se borio da ostane u društvu najboljih. Pa jeste, bilo je stvarno, bilo je i lepih situacija i nažalost i što se kaže težih situacija, ali mislim da iz godine u godinu smo sve bolje i bolje. Evo, mislim da prošle godine, od kako je Andrej Čenišov tu na čelu naše ekipe, mislim da iz godine u godinu idemo ka cilju. Evo, dobro smo krenuli, što se kaže da ne ureknemo to. Prošle godine smo dobro završili, dokazali smo da nismo ekipa za play-out i da smo ekipa koja treba ozbiljno da se računa na nju i ekipa koja nije kada ide na strani da se brani, da se povuče. Uvek smo tu da napadnemo, da krenemo ozbiljno da igramo i mislim da su rezultati tu i da rezultati pokazuju naš minuli rad i naše rezultate. Koliko za tebe znači podrška porodice, s obzirom da već duži niz godina nisi kod kuće? Pa, podrška porodice, moram reći da u nekim situacijama stvarno nedostaje i jako je teško. Mislim da ipak biti odvojen od porodice nije lako. Ali no, dobro, mislim, takav nam je život, moramo se predeliti za taj put i mislim to je, kako da kažem, jedini izlaz. Moraš da se boriš za nešto jer znaš da se i oni kod kuće bore za tebe i da se oni kod kuće sekiraju. Jednostavno moraš shvatiti da ideš napred i samo napred i samo napred. Profesionalni sportista ima jedan drugačiji način života. Kako bi ti opisao tvoj, pretpostavljam da je nekad bilo i da ti se nije išlo na treninge i nisi bio raspoložen? Pa jeste, bilo je, dolazi često do tih situacija i mi sportisti moramo da, kako kažem, neko ide u julu na more, neko ide u avgustu. Neko može da jede šta hoće, da pije, šta hoće da izlazi svaki dan. No, mi smo okrenuti drugačijim životom. Mi moramo paziti šta jedemo, šta pijemo, naravno kada ležemo. Sve to ima neki svoj epilog. Međutim, to mora da se voli, da ako želiš nešto, to treba raditi s ljubavlju i jednostavno epilog toga će doći na svoje. Evo, što se tiče podrške sa tribina, nažalost ove sezone Spartak još nije igrao na gradskom stadionu, a kako bi je ti opisao s obzirom da imaš prilike i da vidiš kako je po stadionima u Srbiji? Iskreno, jako nam je teško da igramo u Novom Sadu. Ipak nemamo svoje navijače, opet kažem, koji su na 12 igrači i koji nisu vetar u leđa, ali opet, kad izađemo na teren, šef nas je spremio da zaboravimo na to, da se potrudimo da ne razmišljamo o tome i da damo svoj maksimum. Ali opet tako, nadamo se da ćemo u ovoj sezoni vratiti se na stadion Spartaka i
naravno slaviti naše pobede i uspehe sa našim navijačima. Kako se Nikola priprema za neku od važnih utakmica kada zna da će stati na gol Spartaka? Pa dobro, svaki fudbaler, tako i ja, ima neki svoj ritual. Jer uvek smo dan pred utakmicu u karantinu i svako ima neku svoju priču. Traži svoj neki mir, što se kaže, u sobi. Da li je to gledanje filmova, čitanje knjige, nekome odgovara da igra igrice, da sluša muziku. Tako i ja, ja volim da sam u sobi, da pogledam neki film, da pročitam neku knjigu, jer što se kaže, golmani vole da imaju svoj mir. Tako ja isto volim da nađem svoj neki mir i da se fokusiram na utakmicu koja nam predstoji. Evo vidimo iz godine u godinu, bez obzira na rezultate, da vlada među igračima jedna dobra, pozitivna atmosfera, što mora da dovede i do dobrog rezultata. Upravo tako. U Spartaku vlada jedna pozitivna energija, jedno pravo drugarstvo i to pravo drugarstvo, ja mislim da može se vidjeti na terenu. Svako tu bodri sebe, svako gine za drugare, bodri se. Jedna fenomenalna atmosfera gde svako ide sa svakim na kafu, druženje. Mislim, stvarno što se toga tiče, drugarstvo naše za sve pohvale. Evo, spomenuli smo publiku. Da li si ti možda u svojoj karijeri do sada imao neke neprijatnosti kada su u pitanju možda najvetreniji navijači? Pa hvala Bogu, nisam do sada ni jedno neprijatno iskustvo baš nešto kaže. Da se kaže da je nešto baš ogromno. Ali bilo je, mislim, naravno kao što se igra protiv Zvezde, Partizana ili ti Vojvodine. Uvek bude dobacivanje nekih, ali to je sve u žaru borbe i u žaru pobjede, da ta ekipa pobedi. Ekipa je uvek, naravno, drugačije raspoložena, sve zavisi od rezultata. Da li postoji tu možda neko neraspoloženje onda među igračima? Šta je u slačionici? Da li možda možeš delić da nam otkriješ s obzirom da se to ne vidi na terenu? Pa jeste. Kada se završi utakmica, prvo da krenemo od loših stvari, kada se izgubi, svima je jako teško sigurno da dati 90 minuta od 100% od sebe i nažalost izgubiti, jako boli. Jako boli i pokušavamo da iz te situacije izađemo još jači. A s druge strane, kada se pobedi, to je, kako bi se reklo, to je jedna ljubav, to je jedna radost, to je jedno veselje. Tada se vidi ta prava porodica, jer mi smo fudbaleri i naravno i stručni štab kao porodica. Mislim, to je jedna ljubav porodična i ja mislim da od te ljubavi to je ta žar, fudbalska žar, što se kaže. To je divno. U odnosu na prošlu sezonu, dosta novih igrača u Spartaku, ali svako na svoj način se prilagođava da mu bude što bolje. Upravo tako. Došli su nam dosta novih igrača, ali eto, otišli su starosedilac i došli su Novalije, smena generacije trenutno u Spartaku. Mislim da je Spartak napravio dobar scouting i dobre transfere su napravljene, što rezultati dokazuju. Mislim da se prisustvo Novalija osjeća i u prilog nam idu tako dobri rezultati. Radio si sa dosta trenera, kako u mlađim selekcijama, pogotovo kada si u Spartaku. Koji su to možda treneri koji su na tebe ostavili neki dubok trag? Bilo je jako dobrih trenera i u mlađim kategorijama. U mlađim kategorijama sam radio sa Dževadom Prekazijem,
jedna fudbalska legenda, što se kaže, kako u srpskom fudbalu, tako i u turskom fudbalu. Svi znamo da gospodin ima i ulicu u Turskoj, mislim da je jedna živa legenda, jedan divan čovjek i divna osoba. A zatim, eto, Ljupko Petrović, kao što sam napomenuo malo pre, u Ofku Beogradu isto, jedna legenda. Znamo da je osvojio Ligu šampiona sa Zvezdom 1991. Jedan divan čovjek. U Spartaku je bilo stvarno plejada dobrih trenera, eto, tu je bio i Zoran Njegoš, bio je i evo sad Andrić Nišov, mislim da su jedni divni ljudi. Tako da se dokazuje da Spartak dovodi jedne ozbiljne i prave trenere. Da li i koliko imaš vremena da posećuješ i neke druge sportske događaje u gradu? U gradu volim stvarno da posećam, naravno, uz društvu devojke volim da posećam naš bazen. Volim otići na plivanje, to mi je neki, kao da kažem, hobi. Volim otići na plivanje, imamo jedan stvarno divan bazen na Prozici. Ja mislim da Subotica zaslužuje tako divan bazen kao što je na Prozici. Evo, Subotica je jedan od retkih gradova koji može da se pohvali da u Superligi ima i muški i ženski fudbalski klub Spartak. Da li možda vi fudbaleri stižete da podržite vaše koleginice? Naravno, podržavamo koliko nam obaveze naše omogućavaju. Ako mogućnosti dozvoljavaju da mi igramo u subotu, ono u nedelju, naravno, volimo da podržimo naše devojke, da im damo taj vetar u leđa, da im pružimo podršku da ostvare što bolji rezultat. Evo, one iz godine u godinu stvarno ostvaruju dobre rezultate. Da li je to motiv i fudbalskoj muškoj ekipi da dođe da se bori u poziciju za što bolji rezultat? Kako ne. Naravno, i mi fudbaleri bi voljeli da probamo da ostvarimo tako jedan divan rezultat kao što oni ostvaraju. Mislim, eto, prošle godine su stigli do osmine finala Lige šampiona. Mislim da je to jedna velika čast za njihov fudbal i za taj ženski sport. Mislim da svo poštovanje devojke zaslužuju za taj uspjeh što su ostvarili. Tako da mi bi zaista voljeli da uradimo nešto kao oni. Ugledamo se na njih, stvarno, i pokušavamo da uradimo i mi nešto tako. Mi se trudimo da afirmišemo što više i koliko možemo da dajemo informacije kada su u pitanju rezultati ne samo vaši nego i drugih subotičkih klubova. Po tebi saradnja sa medijima? Pa, mislim da nas medije stvarno jako lepo prate. Mislim da su medije tu. Mi se trudimo da stvarno svakom izađemo u susret. Mislim da je Spartak lepo propraćen u medijima, kako i na treninzima, naravno, tako i na utakmicama i na priprema, i da vama dugujem jednu veliku zahvalnost. Da li si uvek raspoložen da daš intervju? Pa, iskreno, zavisi. Iskreno volim. Volim da pomognem svojim intervjujem, da napravimo jednu lepu priču. Naravno, najteže posle utakmice. Posle utakmice mislim da je najteže jer se tu dosta emocije pobrkaju, nekad se, još ako se ostvari dobar rezultat, od sreći, od radosti, nekada ne znaš ni šta da kažeš, izgubiš se, tako da mislim da je jedno lepo iskustvo. Posle utakmice to je jedno lepo iskustvo. Da li se može reći da si ti ispunio neki svoj dečački san koji si imao, pretpostavljam, kao i svi dečaci u tvojim godinama kada si krenuo da šutiraš loptu? Pa jeste, upravo tako. Ja mislim da moj neki donekle san je bio. Naravno, ipak svakom igraču je san igrati u Superligi. Tako je i meni bio san. Meni je bio na neku ruku, ja sam ostvario svoj san utakmicu protiv Partizana u kupu, gdje smo izvukli nerešen rezultat. Hvala Bogu, to je jedna moja najbolja utakmica u karijeri, gdje sam izašao jako dobro kao pobednik, naravno uz dobru igru mojih drugara. Tako da i to što se kaže, jedan dečarski san je ostvaren, naravno, Bože zdravlje. Svakome je san isto otići u inostranstvo i naravno da težimo ka tome. A šta je sa reprezentacijom? Pa dobro, mislim, trenutno je to dalek put, reprezentacija je za sad stvarno daleko, ali o to potom, Bože zdravlje, zašto da ne.
da li si ti imao prilike da igraš i neke međunarodne, da, odnosno da brani, da budeš u Spartaku kada je Spartak igrao međunarodne utakmice? Nisam imao tu čast. Ja sam došao kasnije, nisam imao tu čast da igram međunarodne utakmice tada kada je Spartak igrao kvalifikacije za Ligu Evrope. Nažalost, nisam imao tu situaciju. Kažu igrači da je to jedno posebno iskustvo. Pa da, evo što mogu da čujem od Vladimira, naše, što se kaže, legende kluba Vladimira Torbice. Čuo sam da je to jedno divno iskustvo, da je to jedna lepa stvar, što se kaže, i što bi on rekao, živi se za to. Evo, kada je u pitanju ova sezona, ako ne do kraja ove godine, do početak sledeće godine, sigurno će Subotica, odnosno igrači Spartaka, moći da igraju po tim reflektorima, jer evo iz vaše priče čujemo da je zaista lepo igrati u noćnom terminu. Jako je lepo igrati u noćnom terminu i što bi mi sportisti rekli, jako je prijatno. Kaže, otvore ti se pluća, možeš trčati jako dosta, jako puno, tako da to je stvarno baš lepo. Ali mislim da Subotica to zaslužuje. Da su Subotica trebala to dobiti još ranije, jer je Subotica grad sportova. Subotica zaslužuje da ima stadion sa reflektorima, pored tako divnih navijača i divnih ljudi. Mislim da zaslužuje reflektora. Naravno, mi jedva čekamo da igramo u Subotici i jako smo željni da vidimo kako će to izgledati. Mislim da će biti dosta ljudi na stadionu, jer Subotica, dokazalo se da Subotičani vole Spartak i da vole fudbal. Evo, kako ti možeš da kažeš kada se govori najava neke utakmice i kaže sve zavisi od golmana? Pa dobro, mislim da jeste, sve zavisi od golmana. Puno toga zavisi od golmana, ali kako od golmana, tako i od cijele ekipe. Šta je ono što još bi mogao da otkriješ kada je u pitanju neki detalj sa terena? Pretpostavljam da je bilo dosta takvih situacija. Pa jest, ima stvarno dosta tu detalje sa terena. Zavisi ako si nekada igrao sa nekim igračem, pa je on protivnik tvoj, pa tako bude neko. Da li je to koškanje, da li je to neka pozitivna priča. Zavisi teren, što se kaže, zeleni tepih je jedno divno iskustvo. Evo, na samom početku si ispričao kako je izgledao tvoj put. Dosta dece dolazi na vaše utakmice, što je dobro, pre svega mlađe selekcije. Kako ste vi raspoloženi sa njima? Da li ste uvek i stvari raspoloženi da im kažete nešto, da se slikate sa njima? Kako sad to gledaš iz svog ugla? Pa, mora. Jednostavno, mora biti za njih uvek raspoloženi, jer oni nas gledaju kao neke svoje uzore, kao neki san, što bi oni voljeli da jednog dana to postignu. Naravno, za takve stvari jednostavno imponuje ti i ti rasteš kao čovek sa njima i mislim da svako treba da učini njima kako da se slika, autogram i sve to. To je jednostavno lepo iskustvo. Kada je u pitanju ova fudbalska sezona, za sada sve ide po planu, gornji deo tabele. Kako ti ocenjuješ do kraja sezone? Jeste kvalitet igrača? Da li je jači u odnosu na proteklu sezonu? I koliko ovaj sistem takmičenja doneo dobro našem fudbalu? Mislim da smo dobro krenuli, evo što rezultati mogu dokazati sad. Mislim da nama dobro ide, da je ekipa dobro selektirana, da nam dobre utakmice predstoje i mislim da sve to ide svojim tokom. Ali opet, svaka ekipa, prošlogodišnja ekipa isto bila dobra, moram da kažem, ali svaka ekipa ima neku svoju priču, neku svoju harizmu, tako i ova. I mislim da ovi sadašnji momci i opet naš istočni štab, mislim da ide sve svojim tokom. Evo, za sada, koliko ja znam, ti ćeš me ispraviti, nisi imao neku težu povredu koja bi te duže sklonila sa terena. Upravo tako, hvala Bogu. Za sad nisam imao ništa, ni jednu ozbiljnu i stvarno ni jednu tešku povredu.
Nadam se da do kraja svoje, to da kažem, karijere, nadam se da neću imati svoju njenu ozbiljnu povredu. Kada je u pitanju ova fudbalska sezona, za sad ostaješ u Spartaku, sigurno imaš ambicije da promeniš jednog dana klub. Pa jeste, upravo tako, za sada sam tu u Spartaku, vidjet ćemo, bilo je nekih priča da se ide, bilo je nešto blizu tu da inostranstvo, ali opet, kažem, tu je sve na Spartaku, ja sam vezan ugovor sa Spartakom, na Spartaku je sve. Da li možda planiraš da posle igračke karijere i dalje ostaneš u fudbalu? Pa, iskreno jako bih voleo, jer prvenstveno volim da radim sa decom, volim da se družim sa decom, tako da mislim da ću jednog dana sigurno biti trener golman ili otvoriti neku svoju akademiju ili otići sa nekim kolegom, poznanikom svojim i biti mu pomoćnik kao trener golman. Hvala ti lepo na ovom razgovoru i želimo ti puno sreće. Hvala vam.